Klub Partizan je i ovoga puta pokazao svoje veliko srce i humanost na delu i to na dan obeležavanja Svetskog dana dece sa autizmom 2. aprila na stadionu Humskoj, gde je toplom dobrodošlicom i utakmicom mališanima priredio sportski događaj za pamćenje. Da je socijalna inkluzija veoma važna i da se kroz ovakve sportske aktivnosti može uticati na svest ljudi koliko je bitno podržati decu sa autizmom, dokazali su i ovoga puta naši crno-beli. To je mnogo velika stvar, znači bilo je sumnjičavosti velike, da li to uopšte moguće da se uradi, kao što ste videli moguće. Svi ovi zagrljaji i osmeci koje ste danas videli, a tek to sledi na stadionu, dokazujemo da je moguće. Znači mi smo organizacija generalno koja se bavi isključivo socijalnom inkluzijom. I ovo što ovde vidite, to su deca sa teškim oblicima autizma. To su vrlo često deca koji u tim nekim godinama čak završavaju ustanovama. Znači mi ne dozvoljavamo, šaljamo poruku celom društvu da je sa decom se može postići mnogo. Čak i kod najtežih slučaja, pazite, to su 100% invaliditeti. Moguće uz adekvatnu podršku, uz podršku društva, ovo je jedna sjajna poruka, znači svim drugim sportskim klubovima, kako se i šta se može raditi. Najveća poruka roditeljama dece sa autizmom iz cele Srbije i okruženja, koliko se može postići, šta se može raditi. Imamo divne poruke iz Partizana, imamo divne poruke zajednice fudbalskih klubova Super lige i Prve lige Srbije. Veliku podršku celokupnom događaju pružila je Jelena Terzić, trostruka svetska šampionka u paratekvondu. Ona je pravi primer da se u životu može biti pobednik, uprkos fizičkim ograničenjima. Granice za nju ne postoje i sami smo sebi najveći pokretači, uz naravno veliku podršku okoline. Meni je drago što je baš organizovao moj omiljeni klub Partizan, zato sam i došla da ih podržim i sve akcije koje budu dalje, doći ću opet da podržavam. Što se tiče dece, treba da vole sport, treba da vole klub i treba roditelji da ih podržavaju i da budu uvek tu uz njih. Deca su imala priliku da obiđu trofejnu salu, da izađu na atletsku stazu i naravno da otprate utakmicu koja je samo njima u čast bila završena ubedljivom pobedom Partizana nad klubom TSC Bačka Topola sa 2:0. Nama je izrazito zadovoljstvo što smo u društvu ovakvih velikana, ljudskih, humanih i nada sve sportskih kao što je fudbalski klub Partizan. Neverovatna stvar je za roditelje i za decu da su prvo u ovom ambijentu, a druga stvar, ne možete vi da razumeti što kaže kako je to njima i koliko ovo njima sve znači. Evo, nama je to sad bio cilj da decu iz našeg udruženja i decu iz udruženja MultiArt spojimo u jednu celinu i da dokažemo i roditeljima i svima drugo da to može, da ta deca mogu da se uključe u normalne životne tokove. To je neki naš pokušaj, pa zdravo bili, vidjet ćemo kako će to dalje da ide. Na severnoj strani stadiona tokom čitave utakmice stajao je baner sa natpisom "I ja volim nekog sa autizmom", koji su prethodno na teren izneli igrači, akteri utakmice. Mališani su se kući vratili zadovoljni sa poklonima koje su dobili od njihovog omiljenog fudbalskog kluba. Jako je to bitno, samim tim bitno je i za mlađe dete koje nema nikakve smetnje, da uz brata i drugu djecu učestvuju u tome, vide fudbalski stadion, igrače, muzej. Tako da mislim da je stvarno ovo jako lepo i jako važno što se organizovalo. Pod parolom "Briga za svu našu decu", neka ovakav dan ne bude samo na ovaj dan, već da briga i podrška deci sa autizmom bude svih 365 dana u godini.